Prebacivanjem mašina je počelo. Bangkok je naravno glavni grad Tajlanda, ali sportska metropola ovde u Tajlandu je Buriram u kome se sada nalazimo. Ovde se nalazi najtrofejniji fudbalski klub Tajlanda, ovde se održavaju moto trke, najbolji maraton u Tajlandu. Danas smo ovde zbog MotoGP trke, prve u sezoni koja se održava ovde, sledeće je u Brazilu, ali danas smo došli da vidimo šta će se desiti i ko će pobediti u ovoj prvoj trki sezone. U Tajlandu je motor glavno prevozno sredstvo. To se vozi od kako prohodaš, pa onda celog života, sve dok možeš da hodaš, pa i kad više ne možeš. Ovde ima blizu 25 miliona registrovanih motora i bukvalno svi ih voze svakoga dana i preko cele godine, jer ovde klima to dozvoljava. Zbog toga interesovanje za sve što se tiče motora veliko u ovoj zemlji, i zbog toga nije nimalo čudno i što se jedna od 22 Grand Prix trke u sezoni održava baš na Tajlandu. Ovo je Chang internacionalna staza, duga 4,5 km i domaćin je najbržim vozačima motora na svetu od 2018. godine. Ovaj ceo kompleks sa stazom i oko nje je veličine nekih 250 hektara i zato koristimo Song Tao za prebacivanje, jer bi pešačenje po ovoj današnjoj vrućini bilo ubitačno. Sjedimo na Bale Sena i vozimo se tuk-tukom da vidimo te trke i motore koji idu 350 km/h. Song Tao je tipično sredstvo za prevoz putnika ovde u gradovima Isana. Ime dolazi od tajlandskih reči Song, što je dva, i Tao, što znači red, tako da bi najbolji prevod bio 2 reda sedišta, što ovaj mini otvoreni bus obično i ima. A sada da vidimo čega sve ima od ponude u Grand Prix selu, to jest Expo centru. Ovde ima da se kupi sve za motore, ulja, filteri za ulja, majice, kepsovi, fan club, tako da sve to možete ovde ispazariti. X-Max, veliki favorit omladine tajlandske, vrlo brz, eksplozivan skuter koji se vozi mnogo ovde. Kvalitet, stvarno kvalitet, nema šta. Naravno, tu je isto italijanska Aprilia sa ovim malim ADV skuterom od 200 kubika. Sad je izašao i od 400, ali fina markica, fina italijanska markica koja mi se veoma sviđa. Imaju oni i racing motor, naravno, koji će biti u trci, ali ja to ne gledam. Za mene su skuteri, jer ja živim na Tajlandu. Da vidimo čega još ima. Dobre čizmice za sportsku vožnju, međutim ovde u Tajlandu mi vozimo svi u papučama, tako da ovo je bespotrebna strava, kacige. Međutim, u Tajlandu ni to nam ne treba i bez toga vozimo. Papuče, gola glava, pa kad padneš jebi ga, to ti je što ti je. Ovde su zastupljene verovatno sve marke na tajlandskom tržištu i nema čega nema. BMW rođaci, naravno ovo nije bokser motor sa kardanom, ovo je sportska mašinica koja se okreće na lanac, tako da bez obzira strava od motora. Pravi štand sa Ducati mašinama. Lepotice od motora, naravno italijanski dizajn. Naširoko poznata Multistrada, motor sa 2 cilindra koji ima fenomenalne performanse.
Ducati Desmo 450X za off-road vožnju. เวลา 15:40 นาทีเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ Hostese su zadužene za nemilosrdnu prodaju i uvaljivanje svega što ti je potrebno, a još više onoga što nije. Merč, merč, merč i što je najgore, ovde je sve uglavnom skuplje nego inače. เรามีของแจกพิเศษนะคะเลยค่ะ สวัสดีค่ะมั่นใจฉันเหนียวนะคะสำหรับในส่วนของน้ำมันเครื่องยนต์ค่ะเป็นในส่วนของแรงน้ำมันเครื่องจากฝรั่งเศสนะคะมีตั้งแต่ปี1700 Ovde ima sve moguće talanske hrane koje obično ima na marketima za turiste, za Tajlanđane, za sve živo, ko šta voli nek izvoli. Koliko vidim, najviše se jede pad thai. Morao sam jedan čangić koji imam i na kapi da se osvežim, mnogo je žega. Harley Davidson, idemo da vidimo najgori mogući motor što postoji. Ne bi ga uzeo ni džabe da mi ga daju. 6 miles an hour, Kobayashi. bag of blow. He's a fantastic rider, he's fast. He taught me a lot. Električni motori, ali nismo došli zbog njih. Hello. Triumf. Klasična engleska marka koja se isto pravi i ima fabriku u Tajlandu, tako da su Triumf motori vrlo popularni ovde. Oni od otprilike 600 kubika, 700. Nema ništa ovde osim jaknice koje su vrlo dobre. Engleski klasičan stajl. Dobra jaknica, dobra jaknica. Yamahin prostor je ovde veliki. Naravno, Yamaha važi za jedan od najkvalitetnijih brendova u Tajlandu i prva klasa se ovde primećuje na svakom koraku, kao što vidite. Između ostalog, ovde mogu i uživo da se prate trke sa staze koje je samo par stotinjak metara odavde. Pironi now on the tip too, but remember, Pironi's come from 14th on the grid, and he's now Ali rođaci, prvo Honda, pa sve onda. Idemo da vidimo šta nudi Honda štand. Dominacija Honda u Tajlandu je neprikosnovena, jer oko 80% svih motora Tajlanda je upravo ove marke. Naravno, Honda se pravi ovde i servisna mreža za ovaj brend je neprevaziđena. Hondica X EDV nije motor, nije skuter, jebem li ga šta je, ali je super motor u svakom slučaju. 35 stepeni, ove zajebanci ne mogu da pomognu ni malo, samo air condition pomaže. Malo da se oladim ovde, ovde ima air condition, crko smo, dehidratacija totalno. Fan zona gde trke mogu da se prate uživo na ekranu, bez da se kuvaš tamo na stazi. Daj da uzem jedan privezak za ključeva. Ne da mi je neophodan, nego nemam reči. Mnogo mi treba. Zašto toliko prodaju ulje? Alo bre ljudi, pa ovde se voze motori više nego auta, tako da vrlo... Ej, tata bi sinovi, tata bi. Evo najzad i poznate ličnosti. Kad ne vide smo nijednog vozača motora, dobar je i premijer ministar Tajlanda. Hvatamo Songtao nazad za stadion, to jest našu sporednu tribinu.
Zvezda je upekla i nemilosrdno prži. Karte za sidestand ovde na kome smo mi koštaju 2000 bakta svaka karta. Dobijete narukvicu za subotu, imam jednu za subotu, ova druga za nedelju i sa njome možete da prođete, da ulazite i da izlazite koliko god puta hoćete da se krećete ovde po celom ovom delu koji je napravljen za trke. Znači, staza je 4,5 km, ima 12 krivina, 5 levih i 7 desnih i današnja trka će se voziti 26 krugova, što je oko 118 km. Na dan trke sve počinje vrlo rano ujutru, ovde može se dođe čak u 7 sati, ali mi smo evo, sada je ovde 20 do 11, u 11 počinje prva trka tuk-tukova i tu da vidimo, to nisu obični tuk-tukovi koji voze turiste, ovi su neki nabuđeni koji razvijaju brzine i do 300 km na sat. Tako da vidjet ćemo kako će to da izgleda, kako će ti trotočkaši da drže balans ovde u krivinama i to bit će interesantno. Čekamo tuk-tukove da prođu. U stvari, ovo su vozači koji će ih voziti i oni se oprobaju u novom prevoznom sredstvu da vide kako to izgleda iz ugla jednog tuk-tuk vozača u Bangkoku. Publika se oduševljava time, naravno. Tajlanđani to obožavaju. Stvari koje su njihove, da stranci to rade, to je njima mnogo smešno. I stranac kao tuk-tuk vozač, to je uvek hit. Naravno, ako ste stvarno pomislili da će tuk-tuk da ide 300 na sat, samo sam se šalio. Ovo su brzine od 50-60 km na sat. To su vozači motorcikla koji ih voze. Oni su tek se naučili kako se menjaju brzine na tuk-tuku, tako da nemojte da očekujete previše. Posle malog kerefeka vozača i zabavljanja publike, vreme je da ustanemo u stavu mirno i pozdravimo himnu Tajlanda. Čukači, neki čukači pre zagrevanja motora, neki čukači čukaju neke bubnjeve tamo na startnoj stazi. Tako da to je to što se sada čuje. Gledamo to na semaforima. Lupaju. To je znak da će trka uskoro početi. Ali prvo da se pregleda staza, da nema neki zalutali ekser ili slično. Gume ovih motora su i onako ekstremno ćelave. Zagrevanje mašina je počelo. Prvi krug, gume se zagrevaju. Mikrofon može to da prenese koja je to buka i koji zvuk. Ovo su motori od 1000 kubika, ali sa 4 cilindra. Tako da jačina i snaga koju oni postižu 350-360 km na sat.
Publika prati sa oduševljenjem šta se dešava na stazi. Ovo su sve veliki entuzijasti za motore, tako da veliko interesovanje koje vlada među publikom. Marko Bezzecchi je na prvom mestu i trenutno vodi dosta ubedljivo. Veliki favorit talijanske publike Marc Marquez je za sada na iznenađujućem 5. mestu i vidjet ćemo, to je, evo, vozi se 7. krug, se završava. Bezzecchi u ubedljivom vozu. A Costa mislim da je drugi. Marquez peti. Znači, Aprilia jebe Kevu. Aprilia, prva 2 mesta Aprilia. Tek peti. Ne znam da li ste me čuli uopšte, jer ja sebe ne čujem kad prođu motori. Šta pričam? Rekao sam da Bezzecchi toliko vodi, toliko prednost ima da nemoguće da ga bilo ko stigne do kraja. Jedino ako mu se ne desi neka havarija na mašini ili tako nešto, jedino u tom slučaju. Znači, on je ovo završio trku, ima još otprilike 5 kruga do kraja. Publika polako napušta tribine jer ovo je sve u svemu bila prilično dosadna trka. Bezzecchi uzeo vođstvo iz početka i zadržao ga i samo ga povećavao do kraja. Tako da ništa se specijalno nije desilo. Marquezu pukla guma, sjebo se i to je to. Zbog autorskih prava ne mogu da objavljujem nikakve TV snimke sa trke, pa zato samo malo fotografije. Uglavnom da ponovim, Bezzecchi je prilično sigurno pobedio sa Aprilijom, drugi Pedro Acosta, koji je također odlično vozio sa Red Bullovim KTM-om, i treći Raul Fernandez sa svojom Trackhouse Aprilijom. Ove godine postignuti rekord publike za 3 dana talijanski Moto Grand Prix pratilo je 225.000 ljudi i ovo ostaje da bude jedna od najposjećenijih mototrka u svetu. Razumljivo, jer po broju motocikala i kulturi korišćenja Tajland je jedna od najvećih motonacija na svetu. Yamaha Roka i posle završene trke. I najzad 7. Jer znate li kako 7 ladi tamo? Kao frizbee. I to nam neophodno treba u ovom trenutku. I neka osveženja. Hladne maramice. Može.